Dobar dan, poštovani gledaoci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za četvrtak, 4. maj. U današnjoj emisiji gledat ćete. Zbog ubistva osmoro učenika i radnika obezbeđenja u Beogradskoj školi, u Srbiji od sutra trodnevna žalost. Šta je rečeno na sastanku gradonačelnika Pirota sa predstavnicima institucija koje se bave decom? Pirot dobija najsavremeniji saobraćajni poligon. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Vlada Srbije donela je odluku da 5. 6. i 7. maj u Srbiji budu dani žalosti zbog tragedije koja se juče dogodila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu. Učenik 7. razreda ove škole ubio je 8 učenika i radnika obezbeđenja. Ranjeno je 6 dece i nastavnica. Oni su zbrinuti u urgentnom centru i klinici u Tiršovoj. Maloletni KK je uhapšen. Povodom tragedije koja se juče dogodila u ovoj Beogradskoj osnovnoj školi, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je sa saradnicima danas održao sastanak sa direktorima predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola i njihovim stručnim službama, predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i Centra za socijalni rad. Doneto je nekoliko zaključaka. Sa gradonačelnikom Pirota razgovarala je koleginica Ana Filipović-Gokić. O tragediji koja se juče dogodila u jednoj beogradskoj osnovnoj školi gde je stradao i veliki broj dece, a veliki broj dece i nastavnika povređen i dalje se priča. Juče smo u informativnim emisijama preneli i saopštenje gradonačelnika Pirota Vladana Vasića s kojim i danas razgovaramo potpuno opravdano. U toku je sastanak, da kažemo, ili pri kraju sastanak sa direktorima osnovnih i srednjih škola u Pirotu, obrazovnim ustanovama, stručnim timovima. Gospodine Vasiću, dugo ste sa predstavnicima prosvete, svi su uznemirani, svi smo mi uznemirani kao ljudi, kao roditelji, i ova, čini se, ova tragedija nas menja i promenit će nekako život Srbije u svakom smislu. Otvorila je neka nova pitanja. Ajmo da krenemo prvo od ovog sastanka. Da li je moglo da se dođe do nekakvih konkretnih zaključaka posle ovog susreta sa prosvetarima? Pa, nažalost, vest za koju smo mislili da nikad neće da bude vest iz naše zemlje je postala vest iz naše zemlje. Znamo da lokalna samouprava nema veliki uticaj na obrazovni sistem, da pre svega vodimo brigu o materijalnim troškovima škola, ali ja sam nekako osjećao potrebu da povodom tog nemilog događaja hitno sazovem neku vrstu sastanka sa svim direktorima osnovnih i srednjih škola, sa direktorom vrtića, sa njihovim stručnim službama, pre svega psiholozima i pedagozima, sa Centrom za socijalni rad, sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i da ocenimo stanje u našim ustanovama, da ne ponavljam ponovo predškolskim i školskim ustanovama, sa kojim se to problemima suočavamo i šta možemo u narednom periodu da uradimo. I da li možemo, naravno, nadam se da svi možemo da uradimo. Neka ocena je da kad nam neko izađe iz sistema, mi imamo institucije koje se time bave. Ali šta da uradimo da nam ljudi ne iskaču i da nam deca ne iskaču iz sistema? Što sam ja rekao, nekako osjećam da u tom situ, kad neko ispadne iz sita, znamo gde će. Ali šta se događa sa tom decom koja su u situ, koja su najmasovnija? Naravno, jedan od zaključaka je isti kao i zaključak koji je Ministarstvo obrazovanja prosledilo mailom svim školama, da u narednom periodu obrate pažnju na decu kako se ponašaju, da to ne bude možda kopiranje ponašanja, da povećaju nivo discipline u školama i dežurnih nastavnika i dežurnih učenika i pomoćnog osoblja i psihologa i pedagoga i naravno direktora. Jedan od zaključaka je da u nekom narednom periodu, ali da odložimo malo, da to ne bi bila isključiva
priča o tom događaju nesrećnom u Beogradu da se održe roditeljski sastanci u, naravno, svim školama, da uključimo roditelje i da čujemo njih i njihove probleme i da vidimo kako njima možemo da pomognemo. Jedan od zaključaka je da se održe i što je moguće pre časovi razrednih starešina, a razredne starešine su i svi učitelji, a ne samo razredne starešine od petog razreda osnovne škole pa nadalje, na temu tolerancije, vršnjačkog nasilja, solidarnosti, prijateljstva. Dali smo zadatak direktorima da u saradnji sa profesorima iz srpskog jezika vrlo brzo daju i pismene zadatke na tu temu. Na taj način ćemo obuhvatiti svu decu. Sprovest ćemo i nagradne zadatke, i literalne i likovne, ali tu učestvuju deca koje imaju veći afinitet, a kroz redovne pismene zadatke učestvuju sva deca. Da u kontinuitetu, bar jednom u mesec dana ili u najviše mesec i po dana, razredne starešine ponovo razgovaraju na tu temu, da naravno ponovo psiholozi iz škola budu prisutni. Ja sam im rekao da ćemo sve konkurse koje imamo za nevladine organizacije, lokalni plan akcije za decu i omladinsku politiku zaustaviti i prenameniti za ove teme. Dakle, pozivam i škole i institucije druge i nevladine organizacije koje se bave decom da se upravo bave ovom tematikom, da povećavamo nivo međugeneracijske solidarnosti, da obratimo i na digitalno nasilje. Mnogi od nas su iskusili to digitalno nasilje na svojoj koži, deca su najosjetljivija. Hoćemo da malo uključimo i Crveni krst, da ponovo promovišemo volonterski rad. Dakle, sve to tema koje bi škole ka lokalne samoupravi, koje bi nevladine organizacije ka lokalne samoupravi trebale da traže načina, pre svega sredstva da to sprovedu. A na mnogima od njih i na mnogima od nas kao roditeljima je zadatak da usmerimo decu ka pravim sistemima vrednosti. Zaključili smo da je uloga razrednog starešine veoma bitna i da je uloga stručnih službi veoma bitna i ja sam spreman da finansiramo obuku razrednih starešina i obuku stručnih službi na ove teme, jer je i njima potrebna pomoć. Mnogi od tih razrednih starešina se nisu sa tim suočavali, dakle treba da znaju šta u nekom narednom periodu da čine. Naravno, saradnja sa policijom mora da bude permanentna i izuzetno dobra. I evo, to su otprilike zaključci i nažalost te neke negativne stvari koje se dese nam posluže da i mi presaberemo sebe i da vidimo šta smo uradili, šta možemo bolje, i mislim da smo ovaj sastanak iskoristili da malo te neke teme koje su veoma bitne u odrastanju dece i u vaspitanju dece skrenemo u drugom pravcu nego u uobičajene teme i mislim da ćemo imati koriste od ovog sastanka. Moram da vas pitam, verovatno kad bi vas bilo ko od roditelja sada sreo, da kažemo odmah posle ovog događaja, još je ovo sveže, još svi negde pokušavamo to da negde presaberemo u glavi, da li su nam deca bezbedna u školama? Napomenu ste da su tu bili i predstavnici policije, odmah se postavlja pitanje tih školskih policajaca, kakvi su informacije koje ste dobili iz policijske uprave? Informacije koje sam dobio iz Centra za socijalni rad i iz policijske uprave je da dosadašnje, da tako kažem, prijavljena dela nasilja ili krivičnog dela maloletnika nije veliki broj, nije težak oblik. Na osnovu te statistike bi mogli da kažemo da su nam škole bezbedne, ali nikada ne treba stvar prepustiti slučaju ili se opustiti. Pored toga imamo tri školska policajca, svako od njih je zadužen za 3 do 4 škole. Nemamo jednog školskog policajca na jednu školu. Je to dovoljno? Pa pazite, u toj školi je bio jedan školski policajac stalno, pa se desilo nešto. Znači, to možda nije dovoljno, ali školski policajac služi da bude i autoritet u tom prostoru među decom i da mogu da mu se obrate za neke probleme. Kod nas je, na primjer, školski policajac podeljen tako po geografskim nekim malim celinama, pa je jedan zadužen za školu 8. septembar, Vuk Karadžić i, ne znam, Mladost, drugi za srednju stručnu školu, pedagošku školu, treći za ekonomsku, tehničku, dakle da tu može da bude blizu. Dakle, po njihovim informacijama situacija u našim školama je bezbedna, ali moramo u nekom narednom periodu da podignemo nivo sigurno i na veći.
sve škole imaju video nadzor, posebna tema je kako ga koriste i kako on služi kao prevencija. Mali broj škola i gotovo nijedna nema fizičko obezbeđenje, osim što su to dežurni učenici i dežurni nastavnici, ali to je tako od vajkada. Dakle, u ovom trenutku škole u Pirotu jesu bezbedne, ali naravno ne treba se opuštati, treba raditi permanentno sa decom, jer su zaista u nekom modelu ponašanja koji klizi ka tome da je nasilje model. I u digitalnom svetu i u fizičkom svetu, i zbog toga treba raditi na ovom što sam rekao, na promociji solidarnosti, prijateljstva, volonterizma. Dakle, kad smo mi zadnji put učestvovali u ne znam, pomaganju starijih? A ja sam, ako se sećate, u koroni stalno pozivao na međugeneracijsku solidarnost i pozivao ljude da onaj novac koji izdvajamo za pomoć starijima, upravo mi mlađi ili još mlađi deca budu ti koji će odneti paket starijem čoveku i tako dalje. Imali smo jednu zanimljivu opasku, ali to ne može baš lako da se iskopira. Pogledajte šta radimo kao društvo kada počne 1. septembar sa saobraćajnom bezbednošću. Znači, na svakom pešačkom prelazu u blizini škole je policajac koji edukuje... A to treba da bude praksa, ali tako? Kontinuirana praksa. Koji edukuje kako da deca prelaze pešački prelaz, kako da vozači zastanu, da budemo svi obazrivi i hvala Bogu nema saobraćajnih prekršaja. Kad bi to mogli da prekopiramo na druge modele digitalnog nasilja, ali kako, ne znam, tog vršnjačkog nasilja, ali kako, onda bi tu prevenciju podigli na mnogo veći nivo. Hvala vam na ovim informacijama i bit ćemo u kontaktu, jer o ovome ćemo tek pričati, ovo je jedan kompleksan problem koji treba da se sistemski rešava na nivou države. Hvala još jednom. Hvala vam. Osim svih predloga mera bezbednosti dece, neophodna je psihološka podrška. Najpre učesnicima događaja u Beogradu, ali i svoj deci u Srbiji koja žele da razgovaraju o ovoj temi. I odraslima je u ovoj tragediji koja se dogodila potrebna pomoć i podrška, a mnogo više deci, konstatuju psiholozi. Neophodno je da ih slušamo, kaže za televiziju Pirot psiholog Tamara Kutlešić-Stančić. Zaista je potrebna pomoć deci i apelujem i na roditelje, a naravno i škole su te koje bi trebalo na neki način da vode decu kroz taj proces, da ih ne prepuste same sebi. Ovo što smo čuli recimo od ministra prosvete, da je danas prvi čas posvećen u stvari celom tom događaju, odnosno jedan minut ćutanja, mislim da je potrebno još 44 minuta pričanja o tome šta se desilo i osluškivanja toga šta deca misle o tome. Prosto, ako cela država priča o tome, neprirodno je da u školi posle minuta ćutanja nastavimo sa nastavom, sa gradivom. Potrebno je nešto reći deci, nekako osluškivati šta ona misle i na neki način usmeravati njihova razmišljanja. Potrebna im je pomoć odraslih. Kutlešić-Stančić također napominje da je jačanje svih nivoa komunikacije u trojstvu dete, roditelj, nastavnik i tekako važno, jer deca pored realnog života mnogo vremena provode u virtuelnom svetu koji je velikom broju odraslih potpuna nepoznanica. To je najvažnije. Virtuelni svet na neki način pruža oduška deci, neka je oaza možda gde nalazi i mir i utehu, ali s druge strane potrebno je da i odrasli na neki način nadziru to šta deca rade na internetu i dobra komunikacija roditelja i škole je jako bitna da bi na neki način propratili deti u tom svetu. Današnjim roditeljima nije lako da se izbore sa svim izazovima kompleksnog vremena u kom živimo, ali moraju naći mehanizam da kvalitetno provode vreme sa svojom decom. Mi kao odrasli moramo da pružimo podršku deci, ma koliko zbunjeni bili i ma koliko ne znali kako da se postavimo u ovoj situaciji, potrebno je ipak stalno razgovarati i stalno pružati pomoć, jer ipak dete to koje raste, razvija se i gde je pomoć nas odraslih zaista neophodna. Tako da apelujem na roditelje bez vrednovanja, bez osuđivanja da razgovaraju sa svojom decom, a tu je i škola da takođe pruži pomoć i mislim da roditelji i škola u dobroj saradnji mogu dobre stvari da
odrade za našu decu. Dodaje da su razgovor, podrška i zagrljaj najbolji način da unutar porodice lakše izađemo iz krize koja nas je pogodila kao društvo. U školama u Srbiji nastava je danas počela minutom ćutanja. Za sutra je u Pirotu najavljeno obraćanje predstavnika Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije za Pirotski okrug. Pratite Hroniku okruga na dlanu. Pre 6 meseci u Pirotu su počeli radovi na izgradnji novog saobraćajnog poligona i to na prostoru nekadašnjeg vašarišta u Prisjanskom naselju. U toku je sama završnica prve faze ovog projekta. Radove su obišli zamenik gradonačelnika i njegovi saradnici. Grad Pirot će uskoro dobiti novi saobraćajni poligon na prostoru nekadašnjeg vašarišta u Prisjanskom naselju. Prošle nedelje dobili smo laskavo priznanje da smo lokalna samouprava koju najviše ulažu u oblasti bezbednosti u saobraćaju. Ovo je još jedan korak napred u tom pravcu. Vi znate da je poligon na kome se sada vežba i na kome autoškole rade postaje polako neuslovan, a da grad Pirot planira da se tu izgradi parking za funkcionisanje otvorenog kupališta. Ovu lokaciju smo odredili odavno, sada se nalazimo na mestu gde se asfaltira ovaj poligon, dakle u pitanju je nekih 6.500 kvadratnih metara koji će se asfaltirati sada, cena koštanja te prve faze je 54 miliona dinara, kao što možete vidjeti ugrađuje se i behaton u površini od 600 kvadrata, ugrađena je ograda, rasveta, druga faza podrazumeva još 5000 kvadratnih metara i drugi sloj asfalta na ovom sloju koji se sada ovde ugrađuje i zaista mislim da će posle toga dobiti jedan od najsavremenijih poligona u Republici Srbiji. Radovi na izgradnji poligona počeli su pre 6 meseci, sve ide planiranom dinamikom. Ovde danas, sutra i najverovatnije u ponedeljak će biti asfaltirski radovi s obzirom da je površina velika. Ugrađuje se asfaltna masa BNS 22 u debljini od 8 cm, to je prvi sloj asfalta, a u drugoj fazi, pored dodatnih 5000 kvadrata o kojima je rečeno, radit će se i drugi sloj asfalta na ovih 6.500, tako da je jedna velika investicija u pitanju. Odrađeni su svi zemljani radovi, postavljen je novi tampon, nekih 600 metara ivičnjaka, 600 kvadrata behatona, dva kontejnera za buduće potrebe čuvarske službe i autoškola, ograda u dužini oko 350 metara i eto došli smo do samog asfaltiranja. Izvođači radova su konzorcijum firmi Kubik Trans, MDS Sistem i ABM Putogradnje iz Mramora. Ove prve dve firme su pirotske i kao što sam rekao, očekujemo da tamo do ponedeljka radovi budu završeni, asfalterski radovi. Pirot mnogo dobije novim poligonom, posebno budući kandidati za dobijanje vozačkih dozvola. Prilikom samog projektovanja konsultovali najpre MUP, odnosno saobraćajnu policiju i pirotske autoškole oko definisanja svih detalja kako bi ovaj prostor stvarno kad bude završen bio funkcionalan. Znači, svi su oni aktivno uzeli učešće u projektovanju i mogu da kažem da sad projekat nudi svim budućim vozačima, odnosno kandidatima u ovom trenutku kad bude završena prva faza, znači sve uslove za obuku vozača A i B kategorije, a vrlo brzo kada bude završena i druga faza za sva ostala motorna vozila, znači obuku vozača za kamione, kamione sa prikolicama i autobusima, znači to je ono što je našem gradu nedostajalo, jer su sve ove kategorije do sada naši sugrađani morali da idu u druge gradove. Do ponedeljka će biti završeni asfalterski radovi u prvoj fazi. Kako istako zameni gradonačelnika Pirota Miloš Colić, ono što sledi je druga faza, a zatim i dobijenje upotrebne dozvole za ovaj objekat. Tada će biti doneta i odluka koja će javno preduzeće upravljati ovim poligonom i koje će uslove autokuće morati da ispune da bi koristile ovaj poligon. Edukativna radionica o bezbednosti u saobraćaju osoba starijih od 65 godina sutra u Pirotu u svečanoj sali gradske uprave u 11 sati, navode iz Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja.
I dalje je nesigurna epidemiološka situacija na teritoriji Pirotskog okruga, navode i Zavoda za javno zdravlje Pirot. 51 osoba tokom minulih 7 dana dobila je pozitivan rezultat testa na koronu u okrugu, a testirane su 604 osobe. U opštoj bolnici u Pirotu prethodne nedelje hospitalizovano je 6 osoba obolelih od COVID-a. Objavljen je konkurs grada Pirota namenjen podršci aktivnostima u oblasti razvoja ruralnog turizma. Finansiraće se radovi na rekonstrukciji i sanaciji, investicionom i tekućem održavanju objekata, poboljšanju pratećih sadržaja u oblasti rekreacije, kao i parternog uređenja dvorišta ugostiteljskih objekata u domaćoj radinosti. Među uslovima za konkurisanje za subvencije je i da je gazdinstvo upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava kao komercijalno gazdinstvo sa aktivnim statusom. Rok za prijavljivanje je 30 dana preko obrasca koji je objavljen uz ovaj konkurs. Javni poziv sa preciziranim svim uslovima i neophodnim obrascima za prijavu objavljen je i na sajtu grada pirot.rs. Za ove podsticaje iz gradskog budžeta izdvojena su 3 miliona dinara. Maksimalni iznos subvencije po korisniku je 300.000 dinara, odnosno 50% od ukupne vrednosti investicije. Poljoprivrednici iz Pirota i ove godine mogu da računaju i na gradske subvencije. Pomoć se isplaćuje u 9 različitih sektora. Isplata subvencija se za sada, zahvaljujući dobrom izvršenju budžeta, navode iz gradske uprave, realizuje planiranom dinamikom. Grad Pirot je u ovoj godini za različito davanje oblasti poljoprivrede izdvojio 56 miliona dinara. Subvencije se dele u 9 različitih kategorija. To su sektor mleka, mesa, voća, povrća, grožđa i cveća, zatim sektor useva, sektor pčelarstva, proizvodnja konzumnih jaja, podrška preradi na gazdinstvima, osiguranje životinja, useva i plodova i veštačko osemenjavanje goveda. Budžet se izvršava dobro. Mi smo za april mesec imali 54 zahteva od 54 naših korisnika, isplatili smo 7,5 miliona dinara. Sada smo produžili malo, da vizi vaši gledalci znaju, mi primamo zahteve od 1. do 5. ali zbog prvomajskih praznika sad smo do ponedeljka, produžili do 8. i očekujemo da i nadalje, da kao i prošle godine, mi smo već u novembru mesecu već isplatili ceo budžet za prošlu godinu. Kako je sad krenulo, verovatno će biti isto i meni je drago da sve više poljoprivrednih proizvođača konkurišu za subvencije kod nas. U Pirotu će 9 pojedinaca dobiti pomoć opremi za plasteničku proizvodnju na osnovu sporazuma između grada Pirota i nemačke organizacije ASB u sklopu projekta stabilizacije i prevencija sukoba kroz promociju zapošljavanja i bolje socijalne usluge za ugrožene grupe na Zapadnom Balkanu, predviđeno ekonomsko osnaživanje pojedinaca. Plastenike će dobiti 9 korisnika. 8. mogu da se jave koji su zainteresovani u kancelariji broj 15 ovde kod nas u gradskoj upravi, dobit će isto sve obaveštenje i znači se. Znači, delimo 9, ne delimo mi, jednostavno postoji komisija od 3 člana, 2 člana su iz Nemačke ambasade i 1 član iz naše gradske uprave. Nemačka organizacija ASB je za ovaj projekat obezbedilo 18.200 evra, a ostatak u 4.300 evra grad Pirot. Gradski odbor Subnora obeležio je godišnjicu formiranja prvog pirotskog partizanskog odreda. Položeni su venci i cveće na spomen obeležje u selu Studena. Iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj obaveštavaju roditelje i staratelje dece koji su podneli zahtev za upis na celodnevni boravak, a nisu poslali mailom potvrdu o zaradi, da je neophodno da lično dostave potvrdu, odnosno uverenje o zaradi ili ostvarenim prihodima za poslednja 3 meseca prethodne godine, dakle ukoliko tu potvrdu nisu poslali mailom. Ova dokumenta dostavljaju se upravi predškolske ustanove Čikajova Zmaj najkasnije do 5. maja. Bez potpune dokumentacije prijave neće biti razmatrane, navode iz ove ustanove. Potvrda o zaradi nije potrebna za upis dece u skraćeni i poludnevni oblik boravka. Predstava Čehovljeva soba Zaječarskog pozorišta, koja je sinoć odložena, bit će igrana u Pirotu u prvoj polovini juna.
iz Narodnog pozorišta Pirot navode da ulaznice kupljene za 3. maj važe i za predstojeći termin koji će naknadno biti saopšten. O sportu u narednim minutima hronike. Pirot je danas bio domaćin selektivnog turnira za najtalentovanije mlade fudbalere rođene 2009. i 2010. godine na teritoriji Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Iz saveza ističu da je Pirot bio sjajan domaćin. Fudbalski klub Radnički je na ovim selektivnim utakmicama imao 6 predstavnika. Grad Pirot, Fudbalski savez Pirotskog okruga i grada Pirota danas su bili domaćini selektivnog treninga na kome su učestvovali najtalentovaniji dečaci 2009. i 2010. godišta sa teritorije Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Sve utakmice počele su minutom ćutanja u znak sećanja na žrtve jučerašnje tragedije u Beogradu. Šta da vam kažem, stvarno negde tragedija velika i za sve nas i za celu državu i stvarno ovim putem bi izjavio negde i saučešće porodicama svih negde žrtava i normalno pogotovo mi koji radimo sa decom, stvarno negde treba da nam bude cilj na edukaciji te dece, da ih odvojimo negde od nekih stvari što se dešava u poslednje vreme, interneta, društvenih mreža. Negde moj apel je da se usmere ka sportu, da budu sportisti, da negde, što bi rekli, u zdravom telu, zdrav duh. Fantastični domaćini, stvarno bi se zahvalio svima ispred Fudbalskog saveza Srbije, kao i uvek dočekani na pravi način, gostoljubivi domaćini. Što se tiče dece uvek ima talentovane, negde nama je cilj da što više ovakvih selektivnih nekih aktivnosti imamo, pravimo po regionu. I prekjuče smo imali utakmicu region Zapadne Srbije, juče je bilo u Rumi region Vojvodine, danas region Istočne Srbije, tako da na ovoj deci je samo da rade, da budu kvalitetni, dobri ljudi, dobri fudbaleri i siguran sam da ćemo u budućnosti imati mnogo dobrih fudbalera iz ovih generacija. Kroz selektivne utakmice danas je isprobano više od 100 najtalentovanijih dečaka iz ovog dela Srbije. Ukupno učestvuje 57 dečaka iz tog godišta, 27 će biti izabrano da bude neka selekcija RIS-a takozvana, tako da će na kraju neki od njih će završiti na školi fudbala 15. maja u Pazovi. Tako da, kao što vidite, utakmice idu po planu, dobra su deca, imamo kvalitet na regionu, imamo šta i da ponudimo. Posle utakmice očekujemo iz 2009. godište da imamo 44 dečaka, od tih 44, 22 je u planu da izaberemo. Inače, ovaj selektivni proces ukupno je 274 dečaka prošlo, tako da smo došli da evo ovog četvrtog kruga selekcije na regionu koji se upravo dešava u Pirotu. I ono što je dobro, što mogu i da pohvalim, da evo ovde, zašto smo ovde u stvari organizovali ovaj završnu selekciju, je i ovaj novi teren koji je Pirot dobio, koji izgleda fenomenalno. Ideja bila da i ostali ljudi vide šta u stvari u Pirotu se dešava. Po ocenama gosti, u Pirot danas sjajan domaćin. Fudbalski klub Radnički ima 6 predstavnika na ovim selektivnim utakmicama. Moram da pohvalim Fudbalski savez Pirotskog okruga, predsednika Miroslava Lilića, koji je učestvovao u organizaciji, trenerska organizacija učestvovala i sudijska organizacija. Mislim da smo ovo organizovali na visokom nivou, teren je odličan, kao što vidite, došla su deca iz celog regiona i mi ovde u selekciji 2010 imamo 3 dečaka, Vuka Kostića golmana, Petra Mladenovića veznog igrača i beka Zlatko Bogdan. U generaciji 2009 imamo isto 3 igrača, Dimitrije Madić, imamo Antonov Petra i Janka Ćirić. Opširniju reportažu sa današnjeg selektivnog treninga Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije za najtalentovanije dečake 2009. i 2010. godišta koji je održan u Pirotu možete pogledati u ponedeljak 8. maja u emisiji Sportsko srce koje je na našem programu od 21 sat. I pored trodnevne žalosti u Srbiji, zbog tragedije u školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, Fudbalski savez regiona Istočne Srbije doneo je odluku da se svi zakazani fudbalski mečevi tokom vikenda ipak igraju.
U saopštenju upućenom svim klubovima piše da će zastave sa državnim i sportskim obeležjima biti spuštene na pola koplja, a najstrože je zabranjeno emitovanje bilo kakvih muzičkih sadržaja. Svaka utakmica od najmlađih kategorija do seniora počeće minutom ćutanja za ubijene učenike i radnika obezbeđenja. Ovog vikenda Radnički u 25. kolu Srpske lige Istok u subotu igra u Zaječaru sa Timokom. U zoni Istok Tanasko Rajić u derbiju igra u Boru sa istoimenom ekipom, a Jedinstvo se u komšijskom derbiju u Beloj Palanci sastaje sa ekipom Rajko Mitić. Zbog trodnevne žalosti u Srbiji odložen je prolećni gradski kros. Naredni termin je 13. maj, navode iz Saveza za školski sport grada Pirota. Ženski fudbalski klub Radnički 2014 minulog vikenda obezbedio je titulu prvaka druge lige Srbije. Pirotske fudbalerke su tri kola pre kraja ubedljivom pobedom nad ekipom Kolibrija rezultatom 6:0 izborile plasman u viši rang. Golove na meču odigranom u Pirotu postigle su Bojana Pejić, Tamara Trajković, Lara Ivanov i Andrijana Pejić. Još uvek neporažene, Bele će naredne sezone predstavljati grad Pirot u prvoj ligi Srbije. Toliko u današnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.